Evo, Dom kulture ima jednu lepu ideju, jedan projekat koji se zove Da se koreni ne zaborave, posvećen makedonskoj nacionalnoj zajednici u Srbiji. U okviru tog projekta večeras će nastupiti ansambl Saveta Makedonaca u Republici Srbiji, Toše Projevski, i ovom prilikom će otpevati splet tradicionalnih makedonskih nacionalnih pesama. Pa želo bih da zajedno... Thank you.
opustošeni centar. Ajde, ja bih vam se zahvalio. Nas je.